Evo, veliki happening u našem gradu, poštovani gledalci, treći dečji svetosavski dani u Subotici. Nekako zaista je brzo i prošlo, odnosno do juče je bio drugi i evo ga već treći. I zbog toga i iz tog razloga je sa mnom naša draga prijateljica, direktorka osnovne škole Matko Vuković, Mirjana Stevanović. Ćao i dobrodošla. Dobro večer i zdravo. Hvala. Kako ste? Odlično sam, hvala. Sada je zaista u zenitu ove naše pripreme i evo u subotu, ako Bog da, krećemo sa svetosavskim svečanostima. Ja sam imao jako veliku želju, kao i Nelu Tonković, direktorku Savremene galerije koja je bila pre doktorke u gostima, da napravim sa vama jednu emisiju Retrospektiva 2017. godine. S obzirom da je evo 25. dan ove 2018. mogu da pitam kako vam je protekla 2017. godina i na čemu možete da budete zahvalni? Ukratko. Mi smo zaista radno proveli ovu 2017. godinu, ostvarili smo mnoge programe koje smo želeli da ostvarimo, nastavne, vannastavne aktivnosti, druženja, zaista mnogo aktivnosti, različitih aktivnosti i učestvovanja na raznim svečanostima, u raznim takmičenjima, u istraživanjima, jedna radna, puna godina. 2018. je počela, evo sa trećim dečijim svetosavskim danima. Što možemo da očekujemo? Ove godine možemo, dakle, ono što smo imali do sada, 5 programskih dana. Otvaranje je kod nas u osnovnoj školi Matko Vuković 27. u 13.30. I očekujemo svakog zaista ko želi da dođe i da sa nama podeli ovu veliku radost, da dođe, nije bitno da li deca idu kod nas u školu, da li iz naše mesne zajednice. Dakle, manifestacija jeste gradska manifestacija i ona iz godine u godinu zaista dobija sve više taj epitet. I nakon toga u nedelju ćemo malo odmoriti. U ponedeljak je otvaranje izložbe u osnovnoj školi Jovan Mikić u 18.00, izložbe radova literarnih i likovnih, s time da ćemo i nagrade određene podeliti. Sutra ćemo znati kako sa time stoji i obavestit ćemo mentore i učenike koji su dobili nagrade. 30. će biti, 30. idemo u gerontološki centar. O, bravo. Tamo nam je jedan programski dan gde zajedno sa korisnicima centra radimo priredbu. Dakle, mi uradimo priredbu, oni budu naši gosti i družimo se svake godine, prikažemo deo te priredbe našim najstarijim sugrađanima. Zatim, 31. u 18.00 idemo u Srpski kulturni centar, koji su naši domaćini također 3. godina. Imamo u 18.00 i tu pozivamo sve građane koji mogu da nam se pridruže i da dođu. I 1. februara završna svečanost u dečjem pozorištu, isto u 18.00. Gledali smo da vreme bude isto kako bi naši dragi sugrađani znali kada, gde mogu da nas vide. Kako deca su euforična? Znam da svake godine, prošle godine isto ste mi rekli da su zaista i predana bila i da to bude top, top. Da, deca uvek vredno rade, nastavnici zajedno sa njima. Imamo i ove godine zajednički nastup i nastavnika i dece, ali ono što je, evo sada prvi put imam priliku da kažem medijima i da se obratim svima, ono što zaista jeste ove godine velika radost, to je što ćemo imati goste iz Vukovara. Da, naše kolege i decu koje pohađaju pravoslavnu veronauku nastupit će sa jednom tačkom 6 dece sa 3 sa koleginicom direktoricom, profesorom istorije i koleginicom profesorkom pravoslavne veronauke. Dolaze 6 dece. Jednu tačku ćemo prikazati u Srpskom kulturnom centru, a jednu tačku će učestvovati u samoj završnoj svečanosti. Mirjana, vi ste zaista puni iznenađenja. Nikada neću zaboraviti kada sam vas video u narodnoj nošnji. Zaista vas nije strah vi da pokažete i da jednostavno i da ta deca da vide u nekom drugačijem obliku direktorku škole.
imate jako divnu interakciju sa decom. Ne osjeća se to da ste, da, ja sam sada direktorka, a vi ste moja deca, odnosno moji učenici. Vi imate zaista, i kada ste i radili i kao učiteljica, zaista ste imali fantastičnu interakciju sa decom i deca su vas obožavala. Tako isto ste radili, i odnosno i radite što se škole tiče. Da li vas i ove godine možemo očekivati u Narodnoj nošnji? Sad ću nešto objasniti što se tiče Narodne nošnje. To je za interkulturalni dan. I to će biti, imamo i za interkulturalni dan neke iznenađenja koje ćemo sačekati da ih kažemo. Što se nošnje tiče, to će biti opet krajem ove školske godine, odnosno posljednji dan. I naravno nosit ću opet neku nošnju. Neću otkriti koju, jer svake godine nosim neku drugu nošnju. I to će tada biti. Ove godine ću biti u civilu. Ali će me zameniti draga koleginica, Dragana Albijanić, koja učestvuje od početka sa mnom u ovoj organizaciji i ona će nositi nošnju pevajući pesmu sa decom Crven cvete. A što se tiče interakcije sa decom, to zaista, meni je to uvek drago da kažete i da se to spomene, jeste. I kad smo kod te teme, evo ja bih molila naravno, da mi to pružite. Dakle, rad je interakcija dece, učiteljice Mirjane Stevanović i naše drage dece. Ovo je što smo, rad smo odabrali od Ive Biljanski, učenice 5. razreda. Ona je to crtala, pa smo ga onda skenirali i napravili. A inače je grafičko rešenje takođe moje učenice, koja je bila moja učenica pre mnogo, mnogo godina i išla je kod mene u 4. razred, Jelena Miroslavljev, a tada je bila Jelena Buljovčić. Da. Svaka čast. I ovo jeste rad zaista naše interakcije i oni ostaju naša deca, bez obzira što izađu iz naše škole, ostaju naša deca zauvek. I drago mi je što smo sada saradnici, zaista, i u to u mnogim tačkama, čak imamo i kolege koji su nekada bili učenici, sada su... Divno, meni je ovo fascinantno. Da, odlično. Iz razloga zato što vi idete na razno razne seminare, vi se dalje edukujete. Bez obzira što ste vi direktor škole, vi idete na edukacije i želite da saznate šta ima novo. Putujete i po Srbiji, putujete po inostranstvu. Mislim, nije to sad neko inostranstvo, ali da li to Hrvatska, Bosna, nebitno. Jednostavno se edukujete i to želite da primenite i kod nas, odnosno u vašoj školi. I zato vas i deca, odnosno roditelji, vrlo cene, zato što uvek ima nekih inovacija. Ja sam samo zaista u čitavom tom radu, evo trogodišnjem, sad je tri godine. Tri godine, svaka čast. Godinu i po dana VD i sada godinu i po dana kao direktor. Sve ono što sam radila kao učiteljica, dakle, nastavljam sada da radim. Kolege, imam veliku podršku, zaista smo, što se tiče kolega, jer za sve ovo što smo uradili, ja to moram da kažem, ja to zaista svaki put moram da napomenem, sve što smo uradili, uradili smo zajedno i veliki rad i trud i veliko zalaganje, velik entuzijazam, jedna vatra kojom oni gore da se sve ovo uradi tako kako treba. Znate, dolaze nam deca iz Stavankuta i kolege iz Stavankuta, iz Đurđina, i prijavljuju se, šalju svoje radove apsolutno iz čitavog grada. I svaki put imamo više škola, više kolega i dece koji se u to uključuju. Bez toga ne bismo mogli. Evo, za kraj da vas pitam, kada ste radili kao učiteljica i kada ste videli nedostatke, da li sada te nedostatke kao direktor škole pokušavate da ispeglate? Ne da ispeglate tipa sada toliko bilo loše, ali da se ne dese te neke, da ne dešavaju neke stvari što su bili, one su kao problemi kada ste bili kao učiteljica. Dobro, dakle ja sam nešto videla i sada to nešto radim kako smatram da bi trebalo da bude i kako ja to vidim. Zaista, svako ko je, kad sam radila kao učiteljica, isto sam to radila onako kako sam ja to umela i znala. Sigurna sam da i sada postoje određene stvari na koje bi možda i trebalo i na koje mi često i kolege i koleginice sa kojima radim malo skrenu pažnju. I uvek postoji nešto gde možda ja malo preteram pa negde malo popustim. Toga uvek ima, propusta, nekih grešaka, ali to se uvek može na neki način i svakome naći. Ovo je moj način, ovako ja volim, ovako mi se nekako dogovaramo i mi u tome uspevamo. I ono što, eto sad, to što mogu da kažem, mislim, neprijatno mi je uvek hvalite. Ne želim da ispadne da vas hvalim. Ne, nije to hvaljenje tipa da sada želim da vam se
ulagujem, nego to su neke činjenice koje ja čujem sa strane. To možda vi ne čujete, ali ja kao i novinar i kao voditelj čujem sa strane šta drugi roditelji misle i šta druga deca pričaju, što meni jako drago. I zbog toga vas i pitam. I zbog toga mi je zato sam vam i postavljao pitanje ne da se hvalimo, nego jednostavno da činjenično stanje je tako kako je. E sad to treba priznati ili ne? Ja stalno to napomenem. Tu decu poznajem i od kad su krenuli u prvi razred. Da. I svu decu poznajem. Leptirići mali. I uvek. I sad ih opet upoznajem kad krenu. U prvi ispratimo i decu i mnoge roditelje poznajem još od ranije. I oni su dosta i ovako slobodni da mi kažu kad nešto. Naravno. Smatraju da bih trebala da ispravim ili da nešto možda negde sam preterala. Jer ja obično znam da preteram. Ali to je lepo. To je jako lepo. Da. Puno vam hvala. Hvala vama na pozivu. I zaista, evo, pozivam sve da dođu i kod nas u školu. Biće dole plakat, ostavit ćemo dole na Otvorenom univerzitetu. Biće još na nekoliko mesta, biće objavljeno u svim glasilima i da dođu, svi neka dođu. Evo, 27. januara poštovani gledalci, znači prvi dan, to je 27. januar u subotu od 13.30, školska svetosavska priredba i otvaranje manifestacije u osnovne školi Matko Vuković. Tada se otvara treći dečiji svetosavski dan i manifestacija zaista koja je tradicionalna i koja je fantastična, jer sve idemo nekako i zbog te dece i da njima bude jako lepo i da vam oni pokažu šta su oni evo godinu dana pripremali za nas. Hvala vam puno još jednom.